I kao što sam kazala u uvodniku, danas ćemo govoriti o konkursu Lokalne fondacije Niš, četvrtom po redu, koji traje još možda 3-4 dana. Ovih dana bila je održana i infosesija za sve zainteresovane, za one koji planiraju da predlože neku svoju ideju i da, ukoliko ta ideja bude prihvaćena, bude podržana iz fonda određenog za ovaj četvrti konkurs Lokalne fondacije Niš i da u dogledno vreme bude i realizovana. Ja mislim da poslednjih, koliko već dve godine, možda i tri, kako govorimo na ovu temu, kako koji konkurs, imam utisak da nam dolaze sve zrelije ideje, da smo shvatili da to naše malo što ponudimo i što realizujemo zaista može mnogo da znači i nama samima, ali pre svega zajednici, jer ovo su konkursi koji pre svega treba da podrže, pre svega da okupe ljude, da zajedno završe neku priču koja će biti na korist svima. Dakle, nismo sebični, definitivno to smo pokazali negde. Koliko sam ja uspela, ne da zbrojim ili da sračunam, ali negde 30-ak, možda i više, ideja je do sada podržano kroz prethodna tri konkursa. Da li se nešto umeđu vremenu promenilo, kada je ovaj poslednji četvrti konkurs u pitanju? Znam da je konkurisanje potpuno isto kao što je bilo i na ranijim konkursima, ali da li su možda oni koji su učestvovali na infosesiji nešto novo doneli ovoj ideji? Pitamo Jelenu Stanojević, PR-a Lokalne fondacije Niš, koja je danas naš gost. Dobar dan i dobrodošla. Evo, za kratko vreme se srećemo. Ali, i da, to moram da kažem, bio je plan da možda danas bude tu neko iz Naučno-tehnološkog parka. Znam da su oni prezuzeti, oni uvek nešto rade, ali uvek nađu načina da pomognu i drugim organizacijama, evo, poput vaše fondacije, da sve to prođe kako treba, prava ona logistička podrška. I ako je neko sumnjao u inventivnost i sve ono što bi možda moglo da se nazove vrednost tog ljudi iz Naučno-tehnološkog parka, ovo je dokaz da ne treba da sumnja, jer tamo su mladi ljudi, ljudi kojima ćemo ostaviti u ruke ovaj grad jednog dana. I ajde sad ovako, bila je ta infosesija, mi smo mnogo pričali o konkursu, pričali, objašnjavali kako sve to funkcioniše, valjda su naučili do sada. Ali da li se možda na ovoj infosesiji čulo nešto novo? Tako je, bila je infosesija jedna u našoj organizaciji nedavno, možda pre nedelju i po dana. Međutim, danas je održana infosesija u opštini Crveni krst, gde je opština zapravo inicirala da se infosesija dogodi, da oni građane, odnosno naše sugrađane, a koji žive na teritoriji te opštine, nekako informišu i pozovu da oni učestvuju u toj infosesiji, da saznaju direktno od članova tima Lokalne fondacije Niš šta je to ono šta bi oni trebalo da obrate pažnju ili da pitaju direktno šta su to određeni problemi, dakle nešto što je konkretno vezano za raspisivanje ideja. Ova ideja i inicijativa opštine je kod nas bar prošla vrlo dobro i mi smo zadovoljni da i opštine i lokalna samouprava uopšte shvate značaj lokalne fondacije, jer to je i novi pojam u Srbiji kao takav na nacionalnom nivou. Ali nekako u Nišu su ljudi krenuli da shvataju uopšte, makar na ličnom nivou, koliko je to značajno i da zapravo oni mogu i lično da doprinesu da se nešto dogodi i da se nešto promeni. Naravno, uvek je značajno da lokalna samouprava tu izađe u susret i to se i danas dogodilo, tako da radimo u tom smeru da se nešto događa i da se razvija. Da li će ova infosesija iznedriti neke ideje? Mi se nadamo i verujemo da hoće, da su ljudi osnaženi, da smo odgovorili na neka pitanja koje su za njih bile nedoumice
i da prosto to možda za nas jesu opšta pitanja, ali mnogi ljudi nisu pisali nikakve projekte i nemaju uopšte iskustva u pisanju i zbog toga smo mi tu. Iako nisu bili na infosesiji koju smo organizovali, nisu bili danas tu, oni i dalje mogu da nam se jave ili putem društvenih mreža ili putem mail adrese i da pitaju bilo što ih zanima. Samo je bitno da to bude konkretno pitanje vezano za konkurs i za popunjavanje formulara. Dakle, ne možemo da pregledavamo ceo formular i da li je to lepo napisano, ali konkretna pitanja koje se tiču administracije i da li nešto, neka ideja jeste zapravo koncipirana tako da mi možemo da je podržimo ili ne, to mogu da pitaju i različite druge ideje i različite druga pitanja. Ukoliko ne možemo da odgovorimo, prosto to ćemo da napišemo. Pa, dobro, ali i to je neki odgovor. Iako vi niste nadležni za neka pitanja, i to je neki odgovor. Tražit će se dalje na nekom drugom mestu rešenje i odgovor uopšte na određeno pitanje. Kada je pisanje projekata, odnosno ajde kažem, predlaganje ideja, to mora napismeno da bude, pa se to nekako i kaže, pisanje projekata, nisu svi vični tome i koliko god se ljudima činilo teškim, kad se pogleda vaš formular, tu je potpuno sve jasno. Dovoljno je da znate svih 30 slova naše azbuke i da znate šta želite i da tačno i jasno navedete kao odgovor na pitanje koje vam je postavljeno u formularu i tu nema greške. E sad, ono što znam, ovo raduje da i jedinice lokalne samouprave negde su u vama prepoznali možda partnera za nešto što baš i ne mora da prođe onu tendersku proceduru na koju kad lokalna samouprava raspiše, tu se čeka, pa se onda dalje raspisuju nekakvi konkursi za izbor izvođača i tako dalje. Mislim, sad da ne gušimo ljude. To je prosto prepoznato kao način da se reše neki manji zahtevi, manji problemi, uslovno kažem problemi, ili da se možda ostvari i realizuje nečija ideja. Mislim da je skoro čak i na nivou grada bilo nekih reči o tome da će grad stati iza nekih ideja građana, pa bih ja rekla da je grad malo počeo od vas da prepisuje. Što mene raduje u suštini, jer ako ćemo pošteno, svi donosioci odluka, rukovodioci u ovom gradu treba da osluškuju u stvari one ideje i htenja građana da bi im izašli u susret. Tako je. Mi negde želimo da služimo kao taj neki most između lokalne samouprave i građana i da ukoliko građani zaista ne znaju kome da se obrate ili ne znaju na koji način, prosto oni imaju ideju i oni su sve to koncipirali, ali prosto ne znaju kome i na koji način to da obrazlože, da se obrate nama i da ih negde uputimo, možda i pomognemo u celoj toj ideji da oni to realizuju. Na koji način će oni moći da dobiju sredstva ili neke dozvole ili na neki način da sa jedinicama lokalne samouprave ili sa gradom oni realizuju svoje ideje. Da li je grad krenuo da pripisuje od nas, ne znam. U suštini i da jeste, meni je drago jer to su dobre ideje i to su lepe stvari koje služe za dobrobit svih nas. I ako grad prepisuje od nas, čak i mi malo da prepisujemo od grada i tako da tražimo i sa drugih strana nekih šta je ono što je dobro, što možemo da unesemo u lokalnu zajednicu i neke promene koje su dobre, ja i mi generalno iz tima lokalne fondacije smo uvek za to. Jer mi svi navijamo za ovaj grad i svi navijamo za Niš, svi želimo da razvijamo Niš, nevezano za to ko je na kojoj strani trenutno i kako se nešto događa ili odigrava. Svi živimo na ovom mestu, svi živimo u ovom gradu i svi vidimo iste probleme ili makar slične. Negde su ti problemi veći ili manji, to i konkurs pokazuje, različite ideje se javljaju i ljudi prosto vide na različit način za svoj komšilu kako oni mogu da reše neke probleme koji baš i nisu u nadležnosti grada. Prosto međublokovski prostor nije u nadležnosti grada i to je negde ostalo... A i ne mora da bude. Tako je. Čak i da jeste, ne mora da bude. Tako je. I to mogu složne komšije neke zgrade da uređuju i da urede, pogotovo ako u zgradi ima više desetina stanova i tu imate preko 100 ljudi koji žive.
zašto da se ti ljudi ne podele i da na neki način svako po pola sata dnevno odvoji da uredi nešto, da zalije cveće, da neko okopa neki korov. To je prosto i boravak na vazduhu i vi uređujete nešto, radite, smirujete svoj um, a sa druge strane okupiti zajednicu tu i kada svi sednu na kraju uveče da piju kafu ili u podne i združe se svi nekako iz zgrade, to je jedinstveno osjećaj. Ja to stvarno ne bih želela da opisujem jer verujem da smo svi to negde doživeli ili da želimo da doživimo. To stvarno nije nešto što bih ja želela da opisujem, ali to je nešto na čemu smo mi zasnovali uopšte fondaciju. To je da se ti složni građani i te složne komšije okupe oko neke ideje i da oni nešto realizuju. Makar se oni i ne znali pre toga, oni će se... A tako je i možda i način da se upoznaju. Upravo. I da konačno počnemo da razvijemo te neke dobre, dobrosusedske, komšijske odnose. Kad kažem dobrosusedske, to je možda neki izraz za komšije preko granica naše zemlje, ali te komšijske veze, nekad je komšija bio zlata vredan, tako se barem kaže, koliko puta možda neke starije generacije to bolje znaju nego mlađe. Kad god se ide negde na neki godišnji odmor ili nešto, obavezno se komšija ostavi ključ od stana, komšija od poverenja, naravno, a redovno su svi bili od poverenja i da zalije cveće, da provetri, da slučajno ako pukne cev u zgradi, da često čovek može da uđe u stan, da ne obija vrata i tako dalje. Sad smo se kao malo više otuđili, tako su neka vremena došla i ovo je način da se ponovo vratimo tim nekim dobrim starim vrednostima, jer opet kažem, ako živite u zajednici, u toj nekoj višespratnici, tu je više porodica, više navika, više nekih ličnih, porodičnih, kakvih god vrednosti koje svaka porodica za sebe ima, možda se kose sa onom drugom porodicom preko puta, ali sve jedno za taj objekat, za to dvorište zajedničko mogu zaista svi zajedno mnogo da urade. I na kraju svi živimo u zajednici, nevezano za to da li živimo u zgradi, u ulici, u komšilu, da, svi smo u jednom gradu, da. Svi smo u jednom gradu, svi smo u nekom komšiluku. Mi možemo da okupimo ulicu, možemo da okupimo neke ljude da urede neko mesto gde se deca igraju i gde se naša deca igraju i da se to uredi, prosto da se deca bezbedno osjećaju, da ne dožive neke povrede koje zaista nisu neophodne da se dožive i da nekako na određeni način reagujemo. Tako da svi smo deo zajednice, bilo mi to hteli da prihvatimo ili ne, ali što pre prihvatimo nekako moje viđenje lično, toga jeste da će nama da bude lakše. Jer kad nas je više, mnogo lakše. Onda se i brže i lakše obavi posao. Tako je. Pa da. Ono što jeste važno reći da ste vi tu da zajedno sa našim sugrađanima popravljate one sitne, ajde da kažem, kvarove, nazovimo to tako, da ostavimo lokalnim jedinicama lokalne samouprave, da li gradu ili opštinama, da rešavaju one krupne probleme, izgradnja vodovodne, kanalizacione, kakve god mreže, putne infrastrukture ili bilo šta slično, a da vi budete onaj šlag na torti, da kažemo, sad sve nam je ovde rešeno, sad samo još baštu da uredimo. E, fale nam pare. E, tu je lokalna fondacija Niš. Ja uvek dajem najplastičniji primer te neke zajedničke bašte, tog međublokovskog zelenila, tog zajedničkog prostora koji svi koristimo, da bi ljudima bilo možda još približnije objašnjeno čime se u stvari vi bavite. Na toj infosesiji šta su konkretno u Crvenom krstu? Jesu izneli možda nekakve ideje odakle biste možda mogli da zaključite šta im je tu nešto što je, a i uslovno samo kažem problem, nije problem, ali možda nešto što bi moglo da dobije neki novi izgled? Nešto što smo do sada shvatili i danas jeste da fali tog mesta za mesto koje je okupljanje, mesto za okupljanje. I to je nešto što u sredinama koje su, da kažemo, ajde kažem, uslovno rečeno zatvorena. Neka mesta koja su pogranična, ako gledamo ograničenje grada, seoska zajednica i tako dalje, imali smo i do sada primere kroz konkurse. To su mesta koje su do sada imala određena
neke tekovine od ranije gde su se ljudi okupljali, ali da je to zapušteno, da se niko nije brinuo o tome i to je uglavnom nešto što ljudi žele da sređuju. Da li su to u Lalincu, na primjer, bile česme oko kojih su se ljudi okupljali ili je to bila Donja Trnava gde je bio teren. Sada u Crvenom krstu postoji trg i dalje gde postoji pijaca na toj opštini gde se ljudi okupljaju, gde postoji škola i tako dalje. Dakle, postoji neko mesto okupljanja u takvim zajednicama i to su obično mesta koje se uređuju. Tako je i sada bilo, mada obično na infosesijama bude više pitanja kako da se konkuriše. Kako da se konkuriše, šta je tačno? To je ona naša boljka, pošto mi poslovično već imamo problem sa administracijom, odatle i ono fali ti jedan papir, pa da vide ljudi gde šta treba od dokumentacije. Tako je. To malo drugačije sa vama funkcioniše. Kod nas to funkcioniše tako da postoji samo jedan papir koji treba da se popuni. Apsolutno. Tu ne fali ni jedan, samo taj jedan. Obično, ukoliko se radi nešto na prostoru koji je vezan za neku instituciju, dakle da je u nadležnosti neke institucije, potrebno je da se dobije dozvola da se nešto radi na tom prostoru i dobro je da ljudi pre nego što konkurišu dobiju dozvolu. Dakle, da oni traže od određene institucije, dakle, bilo to opština, bilo to grad, bilo to vodovod, vodosnabdevanje, elektrodistribucija, kako god. Bitno je da oni traže unapred neku dozvolu i čak i ako ne dobiju odgovor, da oni pošalju nama, odnosno da u tom mailu gde će oni poslati tu ideju i taj formular koji su oni popunili, da oni pošalju i to da su oni makar poslali mail i da vidim uopšte da postoji želja i volja da se radi na tome. Da. Tako je, jer nezgodno je odlučiti da nekome date novac. A on ima rok za realizaciju. Tako je, i taj rok je do kraja septembra, a da vi nemate zapravo dozvolu opštine ili bilo koje druge institucije da se radi na tom zemljištu, na toj površini, a onda posle toga kako ćemo s tim novcem, znači treba zvati neke druge ljude koji su bili odmah ispod ili tražiti zapravo dozvolu od tih institucija, a to ume da bude nekako sporo. Da. I onda se taj rok produži. Tako da unapred molimo sve građane koji žele zapravo da konkurišu da potraže dozvolu, da potraže određene potvrde ili bilo šta drugo. To je najbolje sa lokalnom samoupravom. Ja mislim, ako je već opština vas zvala da se tamo radi ta infosesija, bilo bi lepo da neka njihova služba to sve završi sa svojim građanima koji bi da konkurišu da se jave na vaš konkurs i da to kasnije, ako prođe kao projekat, kao ideja i ako je budete podržali, da to nesmetano bude posle tokom realizacije. Ono što moramo da kažemo da je fond ovaj put koliki, kako beše, 6.000 evra. Oko 6.000 evra, tako je, oko 750.000 dinara. Koliko je minimalno, koliko maksimalno mogu da dobiju za sredstva? Minimalno mogu da dobiju 50.000 dinara, maksimalno 150.000 dinara, što znači da ćemo mi podržati minimalno 6 ideja. Ako sve ideje budu podržane sa maksimalnim iznosom, dakle svih 6 ideja po 150.000 dinara, to će biti neki maksimum. Ukoliko neke ideje budu tražile manje novca ili bude nekih modifikacija budžeta, prosto da se nešto iz budžeta izbaci, jer postoji ta praksa svuda, ne samo kod Naravno, nas. Naravno, uvek mora da se revidira. Pa. Tako je. I posle toga, ukoliko se revidira budžet i ukoliko ljudi pristanu zapravo da i dalje po tom budžetu, po toj ideji realizuju to, onda ćemo videti da li će još neka ideja u zavisnosti od budžeta upasti tu i dobiti novac. Ono što je još značajno, dakle od 50 do 150.000 dinara, bitno je da ljudi koji žele da konkurišu potraže prijavni formular na našem sajtu. Dakle, to je četvrti javni konkurs Lokalne fondacije Niš. U tekstu se nalaze uglavnom opšte smernice, to je ko može da konkuriše, ko ne može da konkuriše, na koji način. Tu je i dokument koji se zove najčešća pitanja. To su pitanje koje su uglavnom postavljali ljudi sada kroz ova tri konkursa i to smo želeli... To je vaše iskustvo sa njima, da. Tako je. Želeli smo tu da odgovorimo maksimalno, da pružimo što je više informacija moguće svim sugrađanima. Ukoliko i tu ne odgovorimo na sva pitanja, uvijek smo tu. Tu su telefoni. Tako je. I bitno je da sve to pošalju do 20. marta. Do 20. da. To sam htjela isto da pitam. Do ponedeljka, do 12 sati, odnosno do ponoći.
i nakon toga čekamo da selekcioni odbor, odnosno komisija, zapravo pregleda sve radove i da 10. aprila objavimo koje ćemo to ideje podržati. Jedva čekam da vidim šta su ideje. Do sada smo zaista imali priliku da budemo svedoci realizacije brojnih, rekao već nekih 30-ak, ako se ne varam, ideja. I to nisu bile tek ideje samo da se uredi kutak za igru dece, da se uredi međublokovsko zelenilo ili možda da se napravi mural, o tome smo pričali. Ti murali nisu bili tek da bi samo mural bio gotov, već su imali neke svoje prednosti, jer nakon tog murala ulice su dobile rasvetu, pa su dobile još po nešto. Pa kad je sinulo svetlo, onda smo videli da tu ima još problema i time inicirali rešavanje tog problema, što je na kraju krajeva i dobra stvar. Da li očekujete da će ovaj put biti, kao i do sada, više predloga iz gradske sredine ili možda i seoskih? Zašto pitam? Zato što u tim seoskim sredinama, bez obzira na to što se selo negde bori sa problemom nestanka ljudi, jednostavno iseljavanje, migracije postoje i da je stanovništva sve manje i manje, još ima nekih mladih ljudi koji bi da ostanu na selu. Njima, naravno, treba ponuditi neke sadržaje za razonodu, da li je to iz domena kulture ili iz domena sporta, sasvim je svejedno. I znam da kada je Crveni krst u pitanju, opština, da je tamo ta mlađarija okrenuta više sportu. Jeste. I to se pokazalo i kroz tri konkursa i kroz uopšte dve godine. Sad smo krenuli, ušli u treću godinu rada. Da je sport nešto što nas sve interesuje i da je to i boravak na svežem vazduhu, da imamo fizičku aktivnost, da budemo zdravi, da se krećemo. I to je nešto što je svima nama falilo. Da li očekujemo, ne znam, mi smo gledali brojku koju očekujemo negde što se ideja tiče. Podržavamo ideje i drago nam je uvek kad imamo što više ideja iz seoske sredine, jer to znači da selo i dalje živi, da postoje mladi ljudi. To se pokazalo i kroz ova tri konkursa. Imali smo neke ideje koje su bile baš iz seoske sredine, gde su okupljale zajednicu i okupljale i mlade ljude i stare ljude u zavisnosti od toga. Dakle, tu je i Prva Kutina, tu je i Gornja Studena, gde su bili mladi ljudi i Prva Kutina, gde su bili ljudi zapravo svih doba koji su uredili Dom kulture, Gornja Studena, gde su bili izričito mladi ljudi koji su želeli baš te sportske aktivnosti, da urede teren i da urede neke slačionice, da prosto oni tu organizuju nešto i oni su dalje se osnažili da se registruju kao udruženje posle podrške na konkursu i da i dalje rade i da se razvijaju. Tako da nam je zaista drago kad se ljudi sa sela zapravo ohrabre i oni kažu možemo i mi to ovde da uradimo, mi želimo da ostanemo na selu, nama je ovde lepo i nama je život nama ovde odgovara i mi ne želimo nikoga da teramo da ode u grad da bi mogao da konkuriše. Mogu zapravo svi ljudi koji se nalazi i žive na teritoriji pet gradskih opština u Nišu. Nebitno koja je to sredina, a rado podržavamo konkurse i iz grada i iz sela, jer je potrebno da se sve razvija zajedno. Jedno bez drugog ne ide. Nikako. Jelena, mnogo hvala na izdvojenom vremenu. Još jednom, puno sreće sa ovim četvrtim konkursom i jedva čekam da čujem šta su rezultati, pa da s kamerom odemo i vidimo, prvo da usnimimo prostor pre i kasnije da odemo da snimimo prostor uređen posle svega, svih radova i aktivnosti koje moraju da sprovedu kada je realizacija ideje u pitanju. Dakle, rekli smo 20. mart je poslednji dan, dakle 20. marta do ponoći možete poslati svoje ideje za sve nedoumice i detaljnije informacije. Posetite sajt Lokalne fondacije Niš, lako se nalazi, sve je pregledno, sve je jasno napisano. Dakle, sve što treba da znate jeste šta hoćete, kakva vam je ideja, da znate svih 30 slova da napišete to, upišete u formular i stvar rešena. E, pa onda će selekciona komisija da radi svoj posao i da vas obavesti jeste li prošli ili ne. Ali nemojte očajavati ako ne prođete. Peti konkurs
skoro pa odmah, čim se završi četvrti. Do kraja godine, nadamo se. Pa jasno. Hvala mnogo. Bila je sa nama Jelena Stanojević, PR Lokalne fondacije Niš. Meni preostaje još da vam kažem da nas sutra očekuje pretežno sunčano i toplije vreme, tek ponegde uz prolaznu oblačnost posle podne, uglavnom na severu i zapadu. Na jugu i istoku Srbije većeg dela dana potpuno oblačno, ali bez padavina, slaba kiša još u Timočkoj krajini, a na planinama će provejavati slab sneg. Vetar umeren severni, temperatura od minus 4 na severozapadu do 3 u Timočkoj krajini, maksimalna od 7 na jugoistoku do 13 stepeni na severu i zapadu Srbije. Niš i okolina kažu oblačno, bez padavina i skoro bez vetra, minimalna 1, maksimalna oko 9 stepeni. Subota i nedelja, da, ujutru mraz, u toku dana pretežno sunčano i toplije, dakle, vikend će nam biti pod suncem, to nas raduje. Petar Grašo sutra ima koncert u Nišu, tek toliko da vas podsjetim. A za one koji ga mnogo vole, i danas jedna mnogo lepa pesma. Vidimo se i sutra u 4:30.